u potrazi za pravim odgovorima. Nokautiramo sve teme. Kriminal je obeležio njegov život. Bilo je tu batina, bilo je zatvora, bilo je svega i svačega. Kasnije je otkrio da ima talente za neke druge stvari. Recimo, gluma mu je išla fino, slikanje još bolje. Bio je u realitijima, a šta je od svega toga danas Kristijan Golubović, saznaćemo baš od njega. Kristijane, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, dobro vas našao ili dobro vam došao. Pa od mene možete da čujete svašta, iako ljudi su nešto skeptični i kažu da ne govorim istinu. Zahvalan ovdje ćeš sam. Pričati samo istinu, je li tako? Naravno. Uvijek je pričam samo što interpretiram na meni šaljiv način i onda to ljudima izgleda kao sprdnja, a njihovi mozgovi i životi su jako siromašni da mogu da shvate tako komplikovane stvari koje su se desile i da ih ja pričam na tako figurativan, metaforički način. Dakle, jedan život koji je satkan od bezbroj priča koje su ekstremno, ajde da kažem, i negativne i pozitivne i onda ljudi, znate, kao da čitaju neke bajke ili basne ili knjige i neretko kažu Hans Christian Andersen, voleo bi i volim što me porede sa tako velikim ljudima, jer ja njih ne mogu nikako drugačije da nazovem nego loša antifan publika koja komentariše nešto što nikad ne može da doživi. Imao sam sreću da mi otac bio multitalenat, da je samouk naučio 7 instrumenata, preko 20 zanata i da sam, ajde da kažem, 85% te životne baterije prebacio u sebe i postao, ajde da kažem, jedan mali sin velikog oca koji se divio totalno drugim stvarima, a ne samo kriminalu. Čime se danas Kristijan bavi? Kako bi predstavili tvoje zanimanje danas? Ja sam danas najviše babysitter, ajde da kažem. Pa to je najlepši posao. Tako je. Pošto nisam imao prilike sa prva dva deteta, čerkom od 9 i sinom od 29 koji se sada venčao ženi u 29. godini, to sam doživio i hvala Bogu da doživim lično svog unuka, jer od sestre imam već dve unuke. Nisam doživio da promenim pelene, nisam doživio da ih okupam, nisam doživio da ih odvedem u obdanište, da ih vratim iz obdaništa, da ih uspavam, da im vidim prve zubiće, prve korake, plač, bolesti i tako nešto. I a sada gledam jednu veliku radost, shvatam šta znači biti odgovoran otac do te mere da sam spreman i po nekoliko dana da ne spavam, da se posvetim toj dečici i da uživam u tim, što kažu, slatkim mukama. I to mi je nekako sada najveće zanimanje. Mi ćemo tokom razgovora pričati o ljubavi, ali krećemo u prvu rundu i od početka priču. Može. Rođen si u Nemačkoj, ime ti je dato Aleksandar, ali si ti promenio to ime. Ne, nije tačno. Nego? Meni je, ja sam dobio ime po moje sestri koja je prva rođena, kao tata je mislio, bio je ubeđen onako prvo pa muško. I on je zacrto ime Kristijan. Ljuba Zemunac je trebao da bude kum meni. A u stvari rodila se moja sestra Kristina. Nakon 11 mjeseci rađam se ja. Pod jako ludačkim okolnostima. Jer tata i mama su spavali samo jednom. Ja sam se rodio 11 mjeseci u istoj godini nakon moje sestre. Dato mi je ime Kristijan, a baka mi je dala ime Aleksandar. Pošto sam rođen u Nemačkoj, tamo je pravilo moglosti da date i 3 i 5 imena deci. Ja sam dobio puno ime Aleksandar Kristijan Golubović. U krštenici zaveden u beogradskoj opštini Zvezdare, znači 70. još godine, kao Kristijan Golubović.
Svi su mislili da je Aleksandar samo dodato kao crkveno ime. Međutim, imao sam puno ime i prezime Kristijan Aleksandar Golubović do pre dve godine, kada je zakon u Srbiji odredio da ne možeš da imaš dva imena, da je predugačko da bi se pisalo dva imena u ličnim kartama i pasošima i sad sam ono što jesam od rođenja, Kristijan Golubović. Kao što ti i znamo svi. Tako je. Krenuli smo priču od Nemačke, tamo su ti i ta negativna iskustva, znači taj susret sa kriminalom, odatle kreće, je li tako? Pa nije. Meni je susret sa kriminalom bio nametnut 17 godina, došli su nesavjesni, nehumani inspektori iz Milana Rakića, prešli su ulicu i ušli u osnovnu školu i odveli jednog klinca 17 godina u prostorije SUP-a bez prava, bez zakona, bez reda. Uzeli jedno maloletno lice bez prisustva nastavnika ili staratelja i bez prisustva oca i majke. Mučili me, tukli me, palili mi ruku cigarom, lupali mi duple šamare, udarili me pendrekom, plašili me i zastrašivali da priznam nešto što nisam uradio. Uspeo sam ta dva idiota da namagarčim. Jedan od njih, vrsni sadista, se zvao Pantelić, inspektor koji je danas klošar, klošari po ulicama i vara narod za pare. E, tu klošarčinu uspeo sam kasnije da navatam i donekle da ja malo izmaltretiram za tu nepravdu koja me isterala na marginu društva. Kako? Ja sam dugo posle toga, posle te traume iz koje sam pobegao iz stanice milicije, zato sam ih namagarčio i rekao mojoj majci, od danas niko nikad u životu neće da me takne, a da mu to ne vratim 10 puta više. Ona kaže, kako misliš, ti si mali dečak, ne treba tako da razmišljaš. Ja sam rekao, pa uzet ću nož ili pištolj ili bilo šta drugo i povredit ću ga. Od tada moj život ide u tom pravcu. Idem po gradu, godine. Idem po gradu, biram autoritete koji su banditi, koji su onako odvratni izgledom i ponašanjem i krećem da se bijem s njima. Prvo su to bile kao fer tuče, pa onda masovne tuče. Pa sam organizovao i druge da biju i da ranjavaju i tako dalje. I eto, tako se nekako stvorio negativan kult o meni kao nasilniku koji ovo ono. Nikad u životu nisam povredio dobrog dečka, pametnog dečka, kulturnog dečka, finog dečka ili nekog koji ne pripada nekom, ajde kažem, miljeu koji, ajde, može da se nazove polusvetom. Znam da si tukao, to si i sada ti rekao. Da li si nekad dobio batine? Tada sam dobio od policajca batine i dobio sam ovako na treningu što sam hteo. Nikad nisam izgubio, na primjer, tuču na ulici da sam se nešto tukao, da me neko bacio dole i šutirao nogama ili rukama da sam pao u nesvest ili da sam priznao meč, da sam rekao, ok, dosta, to nikad se nije desilo. Zato sam ono govorio, tvrdim da sam nepobediv i to i dalje stoji. Čistu izgubljenu tuču nikada nisam imao u životu. Dobio sam dosta batina u masovnim tučama, znate, tukli smo se i kao navijači i kao strana publika i dosta batina sam tako dobio, mislim, u masi. Ali sam ostao, hvala Bogu, na nogama, ostao sam pri svesti, ostao sam kao neka vrsta pobednika. Mnogo dobio, a opet pobedio nekako, barem, ajde da kažem, moralno sam pobednik bio u tim tučama. O svom životu si otvoreno pričao, pa između ostalog i o tome da si i krao, da si bio u zatvoru. Ajmo sad ovako, znači, kad sabereš, da li znaš koliko si bio u zatvoru i koliko je kroz te krađe novca uzeto? Moja mama je šturo izbrala da sam do sada u životu sigurno između 15 i 30 miliona evra maraka potrošio sve ukupno. S onim što sam izgubio, što sam pročerdio, što sam napravio, što je prošlo kroz naše ruke. Međutim, dve jake istrage
tužilaštva i sudstva su mi oduzeli bukvalno ceo život. Što se tiče financija, ostavili su me na ulici moju ženu i dete, sa godinu dana, sa 50 evra u džepu. Kad vi živite u kući od 1300 kvadrata, vili kak nema tri na Dedinju, i onda u drugom momentu se nalazite u buđavoj, memlavoj ćeliji, patronske stanice policije, kamionima vam iznose stvari iz vile, vilu zapečačuju i na licitaciji ona je otišla kao starački dom. Danas se kupaju u mom bazenu s ovim K znakom, starci koji su bolesni od reume, artritisa, imaju probleme sa diskus Henrijom i tako dalje, tako da boli me, jako me boli srce, jer sam neke stvari pravio, ajde da kažem, ne da sam ispao glup, ali jako naivno sam mislio da je život i da je kriminal i stvaranje od kriminala večno. A koliko godina u zatvoru? 23 i po godine sam proveo u zatvoru, od toga sam 18 godina bio u samici. Kad pričamo o prošlosti, da li je bila neka krađa da si se, recimo, namučio, svašta prošao i da na kraju taj plen koji si uzeo i nije baš bio vredan truda? Pa znate kako, dobio sam nekakve tipove. Kaže čovek određeni, u toj kući ima sef zidni i kaže u njemu je 380.000 maraka. Sa slomljenom nogom do kolena, G-gipsom i jednim dečkom sa Crvenog krsta sam ušao, on kad bude ovo slušao, setit će se, preskočio sam dvorište jedno od glavnih mesara u jednoj zemlji evropskoj, ušao sam sa sve tim gipsom i naleteo prvo na Vučjaka, koji me prvo jurio onako čopavog, pa na kraju je postao moj prijatelj. Mene vole sve životinje. Bukvalno imam tu neku notu za njih smirujuću i ajde, kao dresar da sam im, ja ih smirim. Posle taj Vučjak meni čuvao stražu dok sam u Gazdi obijao taj sef. Ušli smo u tu kuću, sat i 48 minuta sam lupao raznim čekićima, pajserima. Napravili smo trouglove od vidium, nekih kao zube smo napravili na strugovima i gurali smo te šipove da bismo iščupali. To je jako komplikovana stvar. Kuća je bila izolovana sama, veliko dvorište na dobrom mestu i mi smo imali nekih, hajde, 4 sata vremena da otvorimo taj sef. Sada da palimo brusilicu i ovo, to do te mere nismo mogli i zato je moralo mehanički da se otvara sef u zidu. Ja ne mogu da vam objasnim koliko znoja, koliko odustajanja je bilo i u glavi. To mi je bila jedna od najtežih, ajde da kažem, krađa i najgori gorak Prazan sef bio. Bio je pun onih. Ovako imate od prohroma jaja koja se ubacuju u automat u bankama i one usisavaju ta jaja i one idu u sef određene osobe. I oni tako daju te pare. Ja sam mislio da je to je jako teško otvoriti posle ta jaja. Ona moraju da se seku u brusilicama, ako ima papirni novac, često se oštiti i tako dalje. Ja sam našao 55 maraka po 10 centi ili 1 cent. Ne sjećam se, nešto je bilo bakarno. Muka me uvatila. Na jednom je onako, samo me nešto streslo. Povratio sam u sve tenzije od svog stresa. Sve mi onako proletelo kroz glavu s onim G-gipsom do kolena koji je imao onako gumenu petu. Onako da bi mogao da hodam uopšte bez štake. Ja sam otišao i bukvalno onom čoveku preko stola rekao, ja sada dolazim u situaciju da te ubijem za ovaj tip. A on kaže, a šta da radimo? Pa čekaj, ti si garantovao da ima toliko para, šta je sad ovo? On je rekao,
ajde, bit će drugi posao, ovo ono, nemoj da mi zameriš, eto, hteo je da da nama po nekih avans kao čast, da nam da po 5000 maraka, što nama naravno to je samo pokrilo i troškove i dolazak. Eto, tako su bile neke avanture u inostranstvu gde smo išli, mnogo smo se namučili, slomljena mi je ruka u jednoj banci kad sam gurnuo ruku. To je bio kao pult bankarski, ja sam krenuo da uhvatim one pare i kako sam ih uhvatio i kad sam kretao nazad, pala mi je rešetka koja je sigurno preko 150-200 kila i tada mi je ova šaka totalno mi je polomljena bila. Presekao mi je, sve ove kosti na šaci su mi bile slomljene. Imao sam i operaciju tu i svašta nešto komplikaciju. Jedva sam izvukao i rukavicu i to je sve zdrljalo i kožu i ovo sve sam prevukao ovako. Jedva sam izvukao ruku, mislio sam da će šaka da mi ostane dole, ali sam zgrabio neke pare i ono da kažem satisfakcija. Bilo je više od 55 maraka. Rekao mi je drugu izezu, barem ćeš imati za veštačku ruku. Ja kažem, ja ću ko ono u zmajevom grezdu, ko Bruce Lee da stavlja neku. Ali eto, tu ima i anegdota dosta i ljudi kažu on laže, on laže. To je sve zapisano, ne može ništa da se laže, postoji dan danas u arhivi, kad su se desila ta neka velika, ajde da kažem, krivična nedjela ili dela, sve je to zapisano i ne mogu ja sa ljudima koji nemaju totalno nikakvu onu životnu inspiraciju, niti bilo šta, da pričam na taj način i da ih ja ubeđim u nešto što sam ja zaista teško prošao u životu. Od svih tih momaka koji su bili žestoki u to vreme, neki nisu više živi, neki su u zatvorima, ko je stvarno zasluživao poštovanje? Ko je stvarno bio ono... Za mene su postojala 3-4 autoriteta kao očevi, braća i najbolji prijatelji. To su Ljuba Zemunac Magaš, Jusuf Bulić, zvani Šiptar Jusa, Čaldović Rade Čenta, Božović Đorđe Giška i njima u tom rangu onda ide mnogo, mnogo ide mesta praznih. Mesta praznih i onda počinju eto, isto u toj kategoriji dosta ljudi ko što su Ranko Rubežić, ko što su pokojni Mange, ko što je pa eto, mogu i mog oca da nazovem, navedem u tom, ko što je Arkan, ko što su neki ljudi. Ipak su neki, mnogi su imali taj autoritet, ali su drugačije bili satkani od nekih drugih, a da kažem, elemenata i od drugih situacija i okolnosti, nego kao što su ova četvorica što sam ih naveo. Ova četvorica se ističu zato što su ono super, suprim, što se kaže u tome. I ajde da ne kažem uzor. Meni je Ljuba Zemunac bio uzor u tome što je uvek govorio da ne pušim, da ne pijem, da se ne drogiram, da to rade samo sisice, da kada se izgubi tuča na ulici, tu više ne trebaš da budeš na ulici, da trebaš da napustiš ulicu i tako. Imao sam u tome nekako neku, ajde kažem, reper kako je trebalo da bude na toj strani života, ajde da kažem, crno. E sad kasnije mi je bilo žao što niko od njih nije uspeo da se izvuče, jer eto, znamo kako su svi prošli na manje ili više najgori mogući način. I baš mi je žao zbog toga. Pomenuli smo zatvor i centralni zatvor i tu priču da se tamo ljudi skidaju do gole kože da bi ušli tamo, da bi se osigurali da neće povrediti, da neće nekog drugog povrediti. Rekli ste da je to tačno. Kako sad izgleda kad prvi put uđeš u zatvor? Sad je drugačije. Sada su zatvori postali kao neke, ajde da kažem, sanitarne ustanove, internati. Sve sterilno. Čisto, nema više memle, nema više tame, nema više onog zujanja onih komunističkih ventilacija i onoga tupila koje vam razara um.
razaravam psihu, razaravam telo. Vi ste bubrežni bolesnik na onim betonima, s onim sukno čebadima koje vas peču punih buva i stenica. Sada je to sve sterilno. Dođite, skinite se kod čovjek ovako na crtu kao ja sad sa vama. Kao hotel? Da, zadužite čistu posteljinu, čist dušek, idete tamo, ili to već tamo vas čeka, kao u hotelu na krevetu, vi samo uđete u sobu, zdravo, ja sam taj i taj, date jedan takav papirčić, važno da niste sileđija pedofil, ja zdravo, ako ste autoritet, svi vas tapšu po leđima, odmah vidite ovaj njušku koja vas nešto ne gotivi, kao ja, taj je već kandidat za batine u početku, i eto, tako se dešava, odmah imate svoje mesto po tim, ajde da kažem, crnim suncem ili bolje reći mjesecom. I dolazite u sobu, birate krevet, a ako je neki dobar dečko, ne cimate ga 100 kreveta, a ako je neki laku karaća, sine, idi tamo u ćošak, ovo je centralna poza, odmah dolaze svi, daju ti ovaj, ukazuju ti na gostoprimstvo i na poštovanje, ti uzvraćaš i tako, ajde da kažem, donekle plaviš sobu za sebe. Ja nisam imao privilegiju ili nisam imao tu ovaj olakšanje da budem sa mnogo ljudi u sobi. Najviše što sam bio u sobi, to je bilo troje njih i ovaj, i to biraju neke i ovakve i onakve, ili ja moram da izaberem jednog ili dvojicu od svega onoga što ne valja da me stave u sobu kako bi, ajde da ne budem sam. A i oni to ubacuju da bi danas, sutra ako se nešto desi, da imaju koga da pitaju šta sam ja radio. Tako da, u principu, ja sam bio najviše po izolacijama. Je to teško u samici? Kako nije, 4 puta po 4 godine sam proveo sam u sobi. S nikim ne razgovarate 24 časa. Meni kad se obrate policajci, ja mislim oni stražari, komandiri, napravim neki gaf, zezam se, oni više pitaju za staniju, eto kao vi me pitaju kako je bilo u nemačkom zatvoru, šta treniram, šta sam danas dobio od jela, ja nikad nisam jeo ni zatvorsku hranu, niti sam ovaj, kao da nisam bio, ja fizički sam bio u zatvoru, a psihički nisam nikad doživao zatvor. Uopšte me nije zanimalo. Čitao sam knjige, edukovao se, učio jezike. Totalno drugačije. Koliko jezika govorite? 4 perfektno, ali 7 razumem. Grčki, engleski, italijanski, nemački. To je dobro. Tako da su to glavni, žao mi je samo francuski što nisam, ali neko se našali i kaže samo tamo nije bio zatvor, zato je ne naučio francuski. Da li je u karijeri bilo, ili da li je tokom života, bilo i nekih poroka, recimo kocka? Kockao sam dosta i ono, važim za kockara udarača. Šta znači udarač? Izgubim sve, ali dobijem sve. Kod mene nije bilo ono uzmeš malo pa napustiš kazinu. Ili izgubiš malo pa napustiš kazinu. Kod mene to nije tako bilo. Ja sam uvek bio, dođeš, ja ti skinu kožu, ili im skineš kožu. Budeš šmeker, počašćava sve. Za mene je kocka imala drugi šmek. Taj hedonizam, ta važnost koju ti daju kad ti 100-200 hiljada evra gubiš iz ruke. Tu fascinaciju. Ljudi za ceo život možda ne vide taj novac i vi u roku od par sekundi stavite na 100 i to se kocka. Onda ljudi dođu u pitanje koliko li on ima para kad izgubi za večer 200-300 hiljada evra. Ali to nije tako. Mi smo krali, radili, pljačkali, radili jedno, drugo, treće. Daj da kažem, nekako smo dolazili do tog novca. Zasluženo ili nezasluženo, ali vrlo lako. I onda ti je lako da baciš te pare. A zamislite čovjek koji radi mjesecima u fabrici i uzme neki 1000 evra, kako on može sebi da dozvoli da uđe u kazino i da skupi 5 plata, 5000 evra i da baci u 2 sekunde i da se vrati kući kod gladne žene i dece, to bi stvarno bilo apsurdno. Ali ima i takvih.
ali mi ćemo da kažemo da je to porok, da je to loše tako i je. Nećemo pozivati ljude da te stvari Naravno, rade. Naravno, ja kogod se drugih kocka, ja kažem šta će ti to? I uvek mu govorim, ne možeš da pobediš aparat, ne možeš da pobediš sistem koji je stvoren da svima uzme novac. Ja znam ko je to sistem. Jedan dobija na 1000, da li si ti taj? Ja sam se trudio da budem taj, uspelo mi je par puta i ja iz kocke, ja lično, vučem neki mali plus. Ali znam ljude koji su gubili živote, koji su gubili porodice, koji su gubili svu imovinu na kocke. I nikad u životu nikom ne bi preporučio da se kocka, sem klincima, kad već moraju da uđu u kockarnicu, da se klade na svoj matični klub, eto, do 1000 dinara, da uz piće gledaju utakmicu, čisto da ne bude suva atmosfera. Eto, samo to, do 1000 dinara. Je li bilo još nekih poroka u životu? Recimo droga sada? Nikad u životu. Ja ne bi probao drogu pa po cenu da me ucene nešto vezano za zdravlje mojih najbližih. To sam rekao, cigaru, dim, cigare ne bi povukao. Tačno da mi kažu umreće ti dete, povuci dim, cigare. Ne, uzeo bi solundar i zapalio bi drvo i povukao bi iz ođaka onaj dim da odmah me ugljen monoksid ubije pre nego da zapalim cigaru. Meni je cigara smrdljiva, meni je cigara odvratna. Nijednu ženu nisam poljubio koja puši. I koja je pušila i prestala da puši, godinama se osjećao taj neki pepeljara smrad iz ustiju i zato ja nisam, jednostavno imam averziju, odmah mi se povraća. Prvo, kad vidim prelepu devojku ili neku kao tu jaču ribu i vidim je sa cigarom, ona za mene odmah 70% izgubi vrednosti. Zašto? Ne može nešto što smrdi, što je sekret joj je kiseo, koža joj je gorka, perutaju se ruke, pljuvačka joj je drugačija. Ne mogu da objasnim to zato što sam strastveni nepušač. Ja kad uđem u prostoriju da pušim, ja odmah izađem automatski napolje, ovako luftiram garderobu i ovo, jer ne mogu, i češam se po glavi. Evo sad dok pričam o tome, mene napada neki svrab. Jednostavno, svestan sam i naučan šta znači nikotin, droge, alkohol i te stvari. Imam averziju. Nemam možete, ja sam se napio 2-3 puta u zadruzi na farmi. I to par pića. Ja sam pevao, igrao, smeo se, plako, šta ti ja znam. Ali kad vidim, napiju se, nasmrću se. Ste ti, ovi mamini i tatini i sinovi, ovi lako karači. Meni je to smešno. Ja ne mogu da verujem da vi dobijete neku vrstu, ajde da kažem, snage putem alkohola i droge koju nemate genetski. To odmah se vidi. To oni ljudi koji staje sa strane i kad vide jednu takvu grupu mladića koji se bahato ponašaju nakon alkohola i droge, svi kažu to su p***e. Jer znači nisu hrabri bez toga, a sad su na jednom postali hrabri. E to, zbog toga bi preporučio svim ljudima. Pijte ako ste boemi, ko što je pio Toma Zdravković, ko što su pili mnogi drugi, da ne nabrajem neke dame koje su zašle u alkohol, pa su bile i kockari i pijandure, ali su najveće hitove nama ostavili i tako dalje. Bob Marley možda se drogira, ostavio nam je milijardu hitova koje dan danas tresu našu dušu na razne načine. A ti se napiješ i razbiješ nekome vilić, odeš u CZ ili nekoga upućaš ili kolima udariš u zid, ubije sebe i devojku pored sebe, to je apsurd. Ja ću sad za ovaj deo, kraj druge runde, da zamolim da nam pokažeš i objasniš tetovaže. One su zanimljive i simbolične, nisu slučajno. Da, ja imam dva para brojeva iza ušiju. To je 10 i 10 i 27 i 27. Meni se uvek poklapaju, sve u životu mi se desi dva puta. Tako mi se desilo da mi se jedno dete rodi 10. i žena da je rođeno 10. Da Ljubu Zemunca koji me krstio
10.10. ubije jedan smrad i te dve desetke su mi se pojavljivale kroz život. Spavao sam sa mojom bivšom suprugom u 10. broju ulice, u 10. stanu. I rodio se na 10. moja čerka Vera. Tako da je i njena majka 10. rođena i to nije slučajnost. Tako sam stavio to, prvo iz poštovanja prema Ljubi Zamuncu i njegovoj pogibiji, onda su se rodile dve meni važne ličnosti u životu, moja bivša žena i čerka. I sad na posledku upoznam Kristinu. Ona mi rodi sina na 27. a ona je rođena 27. I sada ne bude sada samo ta dva broja, sada kuću što je na Vračaru tu, na Crvenom krstu što radimo, isto je broj 27. To ne može da bude slučajnost, od milion brojeva baš da bude 27. Tako da sam nekako, kroz život mi je numerologija. Od onoga kad kaže u šta veruješ, verujem naravno u Boga, stvoritelja svega na svetu, bio se zvao on Isus, Allah, Otče naš, Buda, šta ti ja znam, ovaj ili onaj. Jednostavno, verujem da nas je nešto sve stvorilo i mnogo puta kroz život mi se desilo jako neobičnih stvari koje su dokazali da nečega ima. Ja sa to vaspitanjem pravoslavnim i verskim, ajde da kažem hrišćanskim, nazivam Bogom i silom koja nas je stvorila i koja je tu prisutna i koja je kreirala sve ovo što postoji. A mi kreiramo život na planeti da olakšamo taj život što nam je dat. Međutim, rekao bi kroz život mi se mnogo stvari desilo. Da kažem paranormalnih, da stvarno nisam to, kad ja kažem, upucali su mi špageti i kosu, da čovjek sa pola metara me promaši s namerom da me ubije i promaši me. Ja ostanem živ, a on beži, ja sa 20 metra ga pogodim u rame i saznam ko je, to može samo Bog da kreira. Niti sam ja dobar strelac, niti je on loš strelac. To je Bog tako namestio. Ja sam ispričao na svoj način i oni su napravili sprdnju. Kao upucom, oni se vataju za bolonjezu i oni se vataju za pramen kose i kako je njega mogao čovjek sameti. Pa ja sam gledao bezbroj puta da čovjek sa automatom uđe i puce na 8 ljudi i pogodi jednog u cipelu. Kako je to moguće, ne znam. Ali to moraju Boga da pitaju, ne mene, koji pričam te priče. Ja sam bio akter i prisutan kad se to desilo. Mnogo puta, da ne pričam sad o tim stvarima, jer su ružne, da ne propagiram ovdje nasilje, ja sam pucao nekoga, pucam u stomak i promašim, pogodim u jaknu, čovjek se u sekundu trzne od straha i proleti mu meta kroz jaknu. Ja sam ubeđen da sam ga pogodio u stomak, odem, čujem, on je živ, zdrav i hvala Bogu da je živ i zdrav i da sam ga promašio, a imao sam nameru da ga upucam. Znači, dešavaju se čuda, dešavaju se. Ali život si promenio, toga više nema, sada su filmovi, sada su slike, je li tako? Da, da. Šta još? Ja dosta crtam, imam dosta ponude i za glumu i za ovo. Pravio sam par i filmčiće i tako. Sve kao u smislu hobija. U trećoj rundi pričamo o ljubavi, ali idemo jednu malu anegdotu koju sam ja negde nekada pročitala. Kada si se vratio u Srbiju, imao si komšije, živeo si u zgradi. I komšinice su dolazile od tebe da pozajmljuju ulje i šećer. Je li tačno da to bilo? Jeste. Jesi napravio nekad kolače za komšije? Naprasno. Mislite za komšije ili za komšinice? Pa ajmo za komšinice. Mislim da je bolji odgovor. Pa 3-4 komšinice su dolazile po šećer i ovo, a ja sam davao šlag. Dodavao sam šlag i višnje za tortice i za te kolače koje su tražile šećer za njih. Jeste tačno i svude imam taj problem i generalno sad kad sam zauzet, žene ne biraju sredstva da dođu do cilja. Ja ne kažem da sam neki frajer ili nešto, ali konstantno dobijam... Napadaju? Pa nepristojne ponude su konstantno. Šta ponude? Šta je nepristojna ponuda za muškarca? Pa nepristojna je ponuda ako pošaljete masturbaciju
vašu ličnu meni, a znate da sam zauzet i da imam dve male bebe kod kuće. To je malo nepristojno, jer trebate da poštujete Kristinu, trebate da poštujete tvoje dece. Ja možda sam ekstreman nekad i u svojim psovkama i u vulgarnosti i vamo tamo. Zarad šoa. Ja u privatnu nikad ne psujem u kući ovo ono, nego uvijek je to kroz neku šalu i kroz neku sprdnju. A ovako, ne volim da sam nekulturan, ne volim da sam vulgaran, tako da ali sa tim polusvetom morate baš da idete to u koske i da prelazite ono, da gazite po mrtvima, da bi vas razumjeli i da bi vas onako malo da bi se trznuli. Mada ni to ne menja situaciju. Polusvet je polusvet, a ovo o čemu ja pričam je porodica, najviši nivo sistema vrednosti. I onda kad vam se umešaju tako ti elementi, kad dođe devojka od 17-18 godine, pošalje vam katastrofalne klipove i fotografije, žena se malo i zapita ko si u stvari ti, šta se ovo dešava, da li je ovo moguće da postoji čovek kome jedno žensko biće pošalje ovako gadne stvari i konačne stvari koje se dešavaju možda u braku posle 10 godina sa nenormalnom ženom, a kamoli normalnom. Kristinu smo pomenuli, imate dvoje dece, planira se i treće. Ja bi još jednu ćerkicu da zatvorim taj krug u mom životu, petoro dece. Negde kao klina sam volao da imam petoro dece, najmanje. I rekao sam, volao bi da imam tri sina i dve ćerke, odavno. Bog mi je dao tri sina i jednu ćerku, eto ja ga molim da mi da još jednu ćerkicu i da ovaj život onako svedem na jednu bašticu gore na Fruškoj gori, da sedim, da gledam u organske plodove i da mi kuva čaj od Jasmina, moja ćerka. I tako bi volio, eto, i da umrem i da odem s ovog sveta, da sklopim oči na najbolji mogući način, da me neko ne ubije kao Kera na ulici, jer da ne završim u nekom zatvoru i da prepričavam Krimi Džimi priče. Eto, to je neki moj san, to je nešto što ceo život ne maštam, nego radim na tome i mislim da sam na jako dobrom putu da to tako i bude. Evo, ja navijam za to i sveg srca želim da stvarno taj život miran zaživi. Ono što je meni zanimljivo je da će možda Kristijan biti na tom porođaju, tom sledećem koji se očekuje, Bože zdravlja. Evo ovako situacija stoji. Na zadnja dva, pazi, na prva dva deteta sam bio na porođaju. A nisam doživeo prve zubiće, prve korake, ništa. Sada sam sve doživeo što je najvrednije što doživite sa decom, ali nisam bio na porođaju. Jer Dragiša Mišović je striktno uveo da ne možete da prisustujete porođaju zbog virusa korona. Zbog COVID-a. Tako je pravilo. Ja nisam prisustvovao rođenju ova dva sina. Bio sam naravno ko kuće ispred prozora bolnice. Jedno sam bio u studiju, držao sam svoju emisiju, a drugi put sam bio ono i čekao da mi javi i odmah sam doletao. Eto, jednostavno, život vam nešto oduzme, a nešto vam da. Ovde je bilo jako vredno, a niste mogli da prisustujete, tamo je bilo jako vredno, prisustovali ste, a niste mogli da prisustujete pravim stvarima, što čini, ajde da kažem, jedan događaj za oca da se oseti kao otac, a to je odrastanje svog deteta kraj njega. Kristina je definitivno ljubav života. Kristina je jako snažna ljubav. Samo je nekako mladost sprečava da se prepusti duhom totalno sa onom mojom nađak naravi. Jer ja sam za novetalo, za higijenu, za ovo, za ono. A ona je 27 godina, eto, 27 se opet javlja, 27 godina je mlađa od mene. I onda taj, ajde da kažem, ne jaz generacijski, nego taj
ponor generacijski mora da pravi mostove. Mi smo napravili 7-8 mostova, ali moramo 300 da napravimo da bi totalno bili kompaktni. Ljubav je tu, jaka, obožava me. Jer da nije bilo ljubavi, ja nikad ne bi ni prihvatio ni nju, ni njenu prošlost, niti bi ona prihvatila mene i moju prošlost. Tako da smo se nekako našli energetski, zaljubili se snažno, kao deca se igrali po onoj zadruzi, izašli napolje i stvorili snažne elemente da ostarimo zajedno. Barem ja ću da ostarim pored nje. Sada, a za nju ćemo videti. Čudni su putevi, gospodin. Ja bih voleo eto, da ona svoj život nakon mene posveti toj deci i onome što ja budem stvorio i ostavio im. Nećemo mračno, nećemo samo veselo. A da, plakala je u intervju pre neki dan u nekoj emisiji. Ja, kad je pomislila koliko je mlađe od mene i da ću ja da odem pred nje, pa čekaj, to je biološki. Neće niko nigde da ide, tu smo, bit ćemo tu još dugo. Počeli smo priču o ljubavima. Danas nam slušamo sa različitih strana od prijatelja pa i po medijima da nešto ne ide, da ne štimaju te veze, da svega to svačega ima i jedna i druga strana su zadovoljni. Ne osuđujemo ni jedne ni druge. Iz tvog iskustva, šta je problem kod žena? Kod žene je problem tolerancija i navikavanje na čoveka, na njegov karakter. Ako mu... Eto, ja gledam sada po Kristini, po Ivani i po pokojnoj Danijeli, moje prvoj supruzi. Nikad u totalno nisu mogli da prihvate ono što radim, ono što činim. I kad dođem kući da nosim veliki krst na leđima, koji jedva skinem u toj kući i želim malo da se opustim. A one tada te nategnu, a vi ste ipak čovek sa krstom, niste bez krsta, niste običan čovek. Niste vi bili u fabrici pa došli kući da se odmorite i da živite normalno, da čitate novine, da radite uobičajene kućne poslove i to. Svaki sekund u našem životu može da vam zazvoni takozvani, ja kažem, crni telefon. Crni telefon kad vam nazove, vi morate da se skrivate, da bežite, da idete u nešto što ne volite ili nećete, da vam se radi nešto što nećete i ne volite i tako dalje. E, samim tim, tom, ajde da kažem, situacijom koji stvori život jednog čoveka koji tamo je ovamo, jednostavno žena ne može da prihvati. Kad ste vi jedan normalan čovek, kad živite porodično, kad živite za tu porodicu na najbolje moguće načine, poštene, vredne, agilne i tako dalje, žena se bolje prilagodi i više vas ceni. Međutim, dešava se u mom životu da sam se mnogo puta trudio u nekim situacijama i za porodicu i za sve, a opet ne valjam. Pa onda mi se digne život i kažem, ajde, šta više da uradim da tebi bude kako treba. E, to su te mikro svađe koje mogu da izazovu teške reči, teške svađe i onda od teške svađe ostaju neki ožiljci. Ako se nakupe ti ožiljci, onda među ljudima nastaje, partnerima nastaje jaz. Drže nas deca, drže nas stvoreno, drže nas ovo ili ono, posao, krediti, karijera. Krediti za stanove, čuda. Da, tako. Mislim, ja nisam u tom fazonu. Ja sve stvorim i navikao sam da sam ja muško, da stvorim novac, da stvorim krov nad glavom, da stvorim sve u životu, da dam onome, onom gnezdu gde sam napravio orliće i gde je ženka. I ja tako volim to. Ja čuvam nebo, ja čuvam gnezdo, ja donosim hranu, ja donosim novac. Samo želim jedno poštovanje, jedan red u kući, da je majka majka, da je žena domaćica, da je ono, i ono što kaže ono treće, neću da izgovorim, ali to mi toliko nije bitno, jer sam mnogo prošao toga u životu i zaista mi nije nekog dvakanja, već neke više romantike i tako neke ljubavi koje je jako duboka i vezana korenima, to su deca. Jesi ti plakao nekad zbog ljubavi? Pa jesam i zbog ljubavi i zbog drugih stvari. Ja se ne stidim. Ja sam znao jako da budem surov. Ubio bi svaki dan po jednog lošeg čoveka koji naudi nekom detetu. Ma dosta, bre, sa ubijanjem. Nema ubijanja. Ne, kažem to, ali...
Ja mogu da zaplaćam za emotivan film. Krenu mi suze. Kad vidim dete, životinju, ženu, bilo koga da je ugrožen, automatski mi krenu suze. Tako da, jako sam emotivan, ali imam i tu drugu emociju kada poludim i kad vidim, imam averziju za loše ljude i mogu bi u sekundi. E, to je ta moja narav koja mora nekako čeličnim okovima da se... Ja kad čujem nečiji komentar o meni, ja bi odmah seo u kola i džigericu bi mu izvadio. Ali bilo ne treba koga. Tako. I onda kažem, ko priča o tebi? I onda napravim bioanalizu i vidim, kad uzmem skele tog bednika koji me spominja, onda smešno mi je. Ne treba, to nije ni vredno pomena, nego da čujemo zašto žene vole mangupe, te neke opasne momke, žestoke momke. Šta oni to imaju pa se devojke pale na to? Ja bih to pitao te najviše... normalne devojke, kako im dođe na pamet da dođu sa mangupčinom ili sa mafijašem ili s ovim. Valjda ih privlačimo, što je naš ekstrem veći od normalnog čoveka. Znaš, kada voli ekstremni sport neki normalan dečko, on ide na skijanje, skače padobranom iz aviona, roni, šta ti ja znam, trke, motori, ovo. A mi imamo neku drugu vrstu tih ekstremnih sportova koji je na granici smrti i najvećih problema koji valjda dižu na tu istancu adrenalin koju ona ne može da doživi sa normalnim čovekom ili malo nenormalnim, nego baš mora da bude nenormalna. Ja bi to pitanje ti je dobro zove, evo ti glumice, estradne zvezde, vamo tamo, zašto su uvek jurile za nama? I onda im je đavo kriv. Ima nešto tu. Onda im je đavo kriv. Treniraš i dalje? Sad sam počeo da treniram jer sam zakazao jedan meč do kraja godine. U stvari nagovestili smo jedan meč. Organizovat će ga Bojan Mihajlović i Petković Miodrag. To su eminentni borci MMA. Ja sa MMA nemam ništa i sa boksima i to. Imam mnogo čega. Ali ja nisam nikakav profesionalac, ja dođem, uzmem pare, napravim show, prebijem ili izgubim od nekoga, meni je to sve jedno. Mene u tom svetu samo zdrav duh interesuje i Kićanović, parice. A ovi bla bla, ovi bokserčići i ovi MMA borci, to je buranija za mene, zato što ja... Kao neprofesionalan kadar, kao čovek koji se samo bavi sportom da bi nekoga prebio na ulici, da bi se odbranio od nekog bandita, mogu da kažem da mogu da mi pljunu ispod prozora jer sam kao totalni amater i niko i ništa u tom svetu uzeo toliko para koliko neće zaraditi za celu njihovu buđavu karijeru boksa ili MMA. Pre nego što te zamolim da nam pokažeš kako izgleda deo tvojeg treninga, posljednje pitanje u ovom ringu, da možeš sve iz početka, šta ne bi uradio? Pa ne bi se bavio kriminalom nikad. Eto, to da mogu da vratim film. Nikad ne bi voleo da sam upoznao polusvet. Imena, prezimena, rekla, kazala, sve te drolje, droljice, sve te mangupe, laku karače, indijance koje sam u životu upoznao i s kojima dan danas imam problema zato što bi voleli da budu ja ili neko drugi, a nemaju veze s mozgom i zaista ne pripadaju ni svom ni mom životu. Eto. Ako vam čovjek sa iskustvom kaže da kriminal nije dobra stvar, poslušajte, to vredi. Ali poslušajte i ovaj drugi savjet da se bavite sportom i da se bavite sobom. Do nekog sljedećeg ringa, vidimo se, prijetno, a sada puštamo Kristijana da malo trenira. Izvoli. Navikao sam ja na to. To je to.